Hello, sono episodi danas ćemo igrati dvije mape Petar ne znaš šta je tamo treba serije. A ja ću igrati jednu pravu mapu. I znači nisu igra se zove, ako ste gledali Danti Dijema, Don't Take a Damage. Znači važno je da da, i ovo tu trebate napraviti. Žvaki i unutra možda biti nekakav nokte i ćemo koje. Ja i Petar ćemo ih jesti i vidjet ćemo koje. Ljudi, evo i mene. To je. Da, sad sam već ljudi. Treću staviti na žalno hata Petar ne ume. Evo, nemamo nikad favori. Ja nemam ništa, samo imam poslije da mogu mirati. Mogu imati samo pola srca. Znači, ne smijem početi rješavati dok ne imam pola srca. Znači, samo evo ga, 3, 2, 1, evo ga. Nešto smo mi tu zamračili da malo bude strašno. Wow. Ja tu trebam rješavati. Ok, ja ću početi. To bi ja. Skeletoni, više rekao sam ti. Otkud ti tu? To nije dio mape. Pustite mi. Ne smijete ubiti Serbijano. Otkud oni tu? Kad sam sad to napravio? Otkud vi tu? No! Čaj, kako smo udali. Moje stvari! Vedi. Enderman. Otkud ti onda ništa u mojoj mapi? Easy igramo i noć je. Ima drva. Ne! Ja ću umret, znači... Ja. Bježi. Pomoć. Ne želim biti ponovo vode. Evo ga. Pomoć. Potmigi. Ima samo strelu. Ima peseka tu. Što to uopće radi? Samo... Ljudi, gledajte ovo. Yes, To je radi! onaj dečko napravio za našeg prijatelja i njegov brata. Parter Game-a. A meni treba i Mineplex. Yes. Živ. 500! Ne. Možda samo bar uzeti drvene mačeve. Mogla nam je dati ovo. Živ. Hvala. Ja sam moje vuče. I pisalo ako ne mogu proći, to je ova... Piše moj najbolji youtuber, ti, DM i Darmajkat. Okej. Si? Piše moj najbolji. Banger. Moramo ući. Te toliko sam. Kud si ti izašao? Pomoć. Mace, pomozite. Nemaš reći, ovdje nema vukića. Znači moram se boriti. Da. A neću tam ćeš se spunat. Dom vrata. Vidim da je majkete. Gledaj koliko Sviđa mi se. čudovišta! Da! Jesi vidio koliko čudovišta? Da, vidio sam. Diamond Minecraft. Diamond Minecraft. Aha, creeperu.
Sve su ovo tu daj mi Minecraft. Glej! Upali! Ljudi! Neću moći protiv njih svi. Ja ću ti ću. Ali... da imam poison! Pomoć! Kako da izađem? Po treću igru. Niko nije vidio ništa. Niko nije ništa vidio. Yes! Kaj sam pojel da sam boss? Kaj nek sam ja ubila. Moram ti ću pomoći. Zombi! Gle koliko čudovišta, Isuse Kriste! Ovdje možeš izaći? Ok, može. Creeper! Gle koliko čudovišta! Onaj creeper može izaći. I pao! Poison! Yes! Upali! Poisoned! Ne. Ne! Sve. O, ne. Otkuda ovi prokota čudovišta? Možda zato što igramo iza, ovdje je bilo mračno. O, ne! Ne! Creeper! Koliki čudovišta! To! Ovo je teško. Da. Moj površin. Pucate! Ja moram izaći od ovdje. Nije! Nemojte pucati na servijana! Nemojte pucati ni Bum! Može izaći! Izaći! Znaš da si mogu samo normalno kroz vrata izaći? Da! Gle koliko me čudovišta napadaju! Pete Endermana! Znači, ovo je actually moj server, pa mogu ovo. Sve će nakiniti mod. Hekat ću. Hek! Moram uzeti lekivač. Da. Daj, ne mogu da... Daj tu kameni. Nećemo ih sve ubiti. U sljedeću epizodu ćemo ih sve sa TNT-om razvaliti. Spanat ćemo puno creepera. I blade. Zašto nismo koristili ono što puca strele? Da. Gle, jeste vidjeli ljudi koliko su me čudovišta napali? 5 Endermana! O, znaš što samo mogu? Pisalo. Ne! Ne, pisao. Sad na creative da uhnemo mač. Ovo to nije tvoj server? Ovo je. Sad neće više biti. Neće više biti čudovišta. Da, znam. Volim što je to dijete napravilo ovu našu mapu. Ja ću se ovo tu sad potrgat. Gledajte ljudi, eksplodirao mi je i glupi creeper. Gledaj kakav leg! Ne znam kako ću ga sad potrgat. Wow! O. LOL. I... Ivan. Znači ono što ne... Da sam to popio. Da sam to popio To uopće. je poisoned. Da sam. Ne znam. To što si mislim da je to lijek. Ne, nisam mislila. A zašto si jedan da popio? Ne znam. Gledaj. Petar, čekaj! Daj šuti. Znaš koje mi je bilo jedino rješenje? Ono sa strelama. Mi se borimo. Aha. O, čekaj. Otvori inventory. Vraćaš mi površine.
Evo. Čekaj. Ti možeš uvijek tu uzeti da popiš. Gledajte pandu, ja sam crvena panda. Au! Sorry. Mislila sam da ćeš me napast. Sad kad ti steče, ja ću ti ponovo baciti. I'm so evil! I'm so evil! Ja tebe mogu ubiti, a ti mene ne možeš zato što igram pisu! I ti imaš poison? Popio si poison! Ne! Jesi? Evo ti radot! Ja ti radot! Daj, nemoj sjedit! Evo ga. Ja tebe mogu dati, tak te ubit. Ne možeš, igramo pisu. Ti svejedno dobiš... Jedan život je nestao. Ajde ubit me. Nećeš. Nećeš. Hoće, Nećeš. hoću. Okej, samo prestani, onda te neću. Yes! Stvarno. Probit ću te strelama. Oh! Ove se! A kak ti mene možeš, a ja tebe ne mogu? Ja sam prvi. Ne znam, igram pisu. Aaaa! Sad ću ja bit fair. Evo ga. Au, sam. I'm not afraid to use it! Au. Samo malo. Da ti Taranat! Taranat! Ljudi, to baš nije bilo dio mape. Ali to smo bilo tu da se borimo. I čekaj, pauza. Izgledaš me hero. Pa ćemo malo staviti. I to je to za epizodu. Bok ljudi, Bok. vidimo se sljedeći put. Bok! Volimo vas. Čekajte. Prijateljska šaka. Ako ne vidite,